da, ponovo smo među nama i čuli ste na početku ko su naši gosti u trećem delu emisije. Dobog da te majka rodila, naslov je predstave Telja 212 po tekstu Vedrane Rudan, a u režiji Tatjane Mandić-Rigonet. I ovaj komad napokon je započeo svoj pozorišni život nakon jednog dužeg odlaganja. Naša današnja gošća, čini nam se da je jedna dočekala, evo, rekla mi je da kroči u svoje pozorište i bit će i premijere sledeće nedelje. Ruska smrt je na repertuaru, sa nama je Isidora Minić i lepo je. Isidora, što ste među nama, baš je lepo. Pre nego što su uključile kamere, pričale smo o svemu tome, a najviše da je svima nejasno kako je moguće da je pozorište moralo prvo da trpi, ali dobro je, tu ste i ušli ste i krećete. I bila je, kažu, divna premijera. Jeste, pa mislim koliko je moguće, naravno jedna trećina sale, ali mi smo dozvolili da se gledaju generalne probe, tako da kogod je poželeo da se nađe u toj opasnoj zoni pozorišta, kako god to zvučalo, imao je priliku da eto vidi tu predstavu. Mi naravno idemo premijera za premijerom jer smo mnogo propustili, skoro 6 meseci je prošlo i sad sve što nismo uspeli nabit ćemo u ova 2 meseca. Prosto da se dese te predstave, a posle ćemo da vidimo šta će da bude. Da li ćemo i dalje da igramo ili ćemo opet pod ključ. I onako kao ono vreme, sećam se, mislim, bar sam ja ta generacija, da kao svaki dan živimo kao da će sutra biti rat, otprilike. To nam je negde postala i sad posle toliko godina ponovo neki light motiv. Premijera, mislim, Vedrana Rudan jeste zanimljiva i pričalo se dosta o toj predstavi i ona jeste neko ko intrigira svojim tekstovima uopšte. A ovo je nekako jedna intimna priča. Da. I kada ste vi videli taj tekst, jeste li povezali to sa autorkom i koliko ste bili iznenađeni ili vam je sve bilo jednostavno i jasno kao dan? Pa dobro, moj lik je malo specifičan i mislim meni drag. Ja nisam od tih glavnih u sukobu, ali ona je bila na našoj prvoj čitajućoj probi i to je u stvari negde njena lična priča. Naravno, kroz roman se to malo nakljuje. Ima tu svega i svačega i zahvate se neke teme koje su društveno zanimljive, ali pre svega je to njena intimna priča, taj odnos prema majci. Tako da u tom smislu je jako iskreno i jako uzbudljivo. A ja opet poigram, ja igram tu neku, lik se zove glavna, u stvari igram glavnu medicinsku sestru, glavnu osobu u tom staračkom domu, odnosno negde ja lično sam to doživjela kao nekog predstavnika ovog današnjeg vremena koji sa osmehom na licu gazi preko mrtvih i sve je ružičasto, samo dajte pare. Gledajući tu predstavu, to je stvarno totalno ženska predstava i u stvari postoji samo jedan glumac. Da, Feđa Stojanović. Feđa Stojanović. Ja ne bih ni mogla da zamislim ni jednog glumca, čini mi se, a da to ne bude Feđa u toj podeli. Ali je dramatična priča i koliko je ona u stvari ono što se nama događa? U tim odnosima, sada govorim čak i u tim odnosima o kojima mi niti imamo vremena, niti ti, čini mi se, imamo hrabrosti često. Da, pogotovo na možda i ovim prostorima gde vi izgleda odrastete tek kad vam roditelj umre. Mislim, kada nestane. Neko pre, neko kasnije, ali, nažalost, evo, taj glavni lik ima preko 50 godina, raste se sa svojom majkom, jeli što je prirodno. Ali ne mogu i dalje da neke stvari razreše u svom odnosu, jer je dominantan taj odnos deteta i roditelja. To je valjda neki naš mentalitet, da ne možemo da se razdvojimo, da večito živimo u čoporu dok god te život ne nanese da ostaneš sam. Hoće li biti reprize, da? Pa naravno da će biti. Jer s obzirom na to da vi pokušavate da što više premijera imate na repertuaru. Malo je nezgodno, ne možemo da igramo dan za danom razne predstave, tako da smo napravili da se održi premijera, da se odigra par repriza, pa onda ide sledeća premijera, zato što i probe se dešavaju isključivo na velikoj sceni. Mi u ateljevu imamo takve prostore da ne možemo da probamo nigde sem u dvorištu ili na velikoj sceni gde se krov otvara i ima više vazduha. Tako da ćemo u oktobru imati
sad ide Ruska smrt u kojoj ja opet igram, pa onda posle toga u oktobru još dve premijere. Nadamo se da će onda ljudi shvatiti da nismo najrizičnije mesto na planeti i da ćemo moći da igramo, pa će i predstava imati svoj život. Pozvani smo da otvorimo festival malih scena u Rijeci, na Rijeci. Kako će to izgledati, da li će toga biti, ali eto, mi znamo da eto, tamo smo sigurno pozvani u novembru. Ispremate se. Šta nas čeka u Ruskoj smrti? Pa tako zvuči dramatično, Ruska smrt, ali to je u stvari jedna setna komedija pre svega. Jedan mlad ruski pisac, odnosno spisateljica, da budem korektna, koja ima nekih primesa, odnosno njeno pisanje se zasniva na temeljima Čehova, kao verovatno i svi mnogih ruskih savremenih pisaca. Igramo Milica Mihajlović, Nebojša Ilić i ja. I nadamo se, sledeći petak je premijera. Izvolite, dobrodošli, bit će još dve, tri reprize. Pa ćemo opet na sledeću premijeru i tako redom. Pa ćemo onda u novembru. Pa ćemo onda trčati do decembra i bit će nekako. Nije, nego divna stvar je što s tom predstavom ćemo malo ići, ne samo igrati u Beogradu, nego ćemo igrati i unutrašnjosti. I po Srbiji, tačno. Hvala Bogu, i ti ljudi nisu uskraćeni, oni su željni, tako da će i oni videti i Rusku smrt, tako nekako ekskluzivno, da kažem, odmah posle premijere ide u Čačak, Aranđelovac, tako da malo ćemo i ljudi iz unutrašnjosti imati privilegiju da vide neko pozorište napokon. Mnogo mi je drago, Isidora, što si bila sa nama, odnosno što ste bili sa nama i među nama, i prosto, kako da kažem, stvarno verujem u to da pozorište sigurno jeste mesto gde su najbolji, najdivniji, najdisciplinovaniji ljudi, da eno sede, tako ste mi rekli, i mirni su i dobri su, samo da ih neko ne izbaci iz pozorišta, jer je to bilo jako važno za sve ove godine. Poštuju se sve mere, zaista, vrlo deluje bezbedno, ja se nadam da niko nije bolestan do sada bio. Neće. Tako da, eto, pozivam publiku, ima tih 100 i nešto mesta, izvolite, uživajte, nahranite dušu. Hvala što ste nam naklanili dušu malo danas među nama. Hvala lepo i srećno, i neka to traje. Hvala.